više, molim vas. Danas treba da pređemo jako važnu lekciju. Hvala vam. Danas ćemo pričati o slatkim obeležjima. Dosadno. Svi možete da vidite moje slatko obeležje, zar ne? Kao i svi poniji, ni ja nisam rođena sa slatkim obeležjem. Moj bok je bio prazan. O, kako je lepa. A onda jednog dana, kada sam imala godina koliko i vi, probudila sam se i videla da se pojavilo slatko obeležje. Gledajte je kosu. Da, znam, ali iskreno, tada su svi poniji nosili takve grive. Ja sam rešila da postanem nastavnica i cveće je bilo simbol moje nade da ću pomoći budućim učenicima da procvetaju ako ih ja obaspem znanjem. Osmesi su predstavljali radost kojoj sam se nadala da ću doneti mojim malim ponijima do kuće. A sad, da li neko zna da kaže kada ponij dobija slatko obeležje? Kada otkrije šta je to što je čini posebnom, zar ne? Tako je, Twist. Slatko obeležje se pojavljuje na ponijevom boku kada on ili ona otkriju šta je to posebno što ih čini drugčijim od svih ostalih ponija. Otkriti šta vas čini posebnim nije nešto što se uči preko noći. I nikakvo nadanje, želja ili molbe ne mogu učiniti da se slatko obeležje pojavi pre nego što mu je vreme. Šta? Apple Bloom, ti to šalješ ceduljice? Ja... Šta je to toliko važno što ne može da čeka da se završi čas? Prazan je. Podsjeća vas na nekoga?